ovoga puta u žirijskoj stolici emisije Nikad nije kasno našao se uvek rado viđen gost Željko Vasić i otkrio nam kada on sebi kaže ovu čuvenu rečenicu. Meni je svaki put veliko zadovoljstvo da uživam u ovom show programu, pre svega zato što mogu da čujem razne neke životne priče tih ljudi koji se iz nekog hobija bave muzikom i žele da pokažu nešto što je njihov talenat i to je, bez obzira na kom su životnom poslu i tako dalje. Tako da mi je svaki put jako zanimljivo i volim da se vidim sa ljudima tu koje možda nekad i ne viđam često. A ovo drugo, pa suštinski, za dobre stvari nikada nije kasno u životu. Da čovjek okrene novi list, nije kasno nikada da se preorijentiše na neke druge, možda lepše stvari, tako dalje. Željko nam je otkrio koje će iznenađenje od svoje publike pamtiti još dugo vremena. Pa bilo je mnogo, mislim, ne mogu da sad izdvajam i onda kad ne mogu da izdvojim neko od tih, onda mi je najjednostavnije i najlakše da izaberem poslednje. A to je, eto, moj koncert u dvorani Doma sindikata 9. i 10. decembra, kada mi je cela dvorana pevala rođendansku pesmu. Eto, mislim da mi je bilo neprijatno, pošto nisu želi da stanu. Pa sam već počeo da crvenim, tako da ja suštinski i jesam jako stidan. Dok njegova deca zimske dane vole da provode na skijama, evo što Željko voli da radi na odmoru. Ja volim da šetam i onda obilazim usput tako neka lepa mesta i uživam u prirodi. Stvarno mi to prija. Prija mi malo da izbistrim glavu dok oni skijaju i da malo odmorim. Pročitam neku knjigu, nešto. Malo se isključio. Tako da ja to koristim da punim baterije. Nisam skio, nemam pojma od onog kad sam bio klinac. A s obzirom da smo mi muzičari, ne znam da li znate to, ali mi smo uvek bili pošteđeni i u nižoj muzičkoj kad sam bio, bilo je vodi računa da ne povriš prste i tako dalje, jako sam se ja tad aktivno bavio sportom. Ali u srednjoj školi je to veoma bilo ono, vodite računa da se ne povredite i tako dalje. Meni je tad ostalo to da se što manje nešto bavim sportom, a i kakav sam, uvek se desi nešto da se ja povredim, tako da skijanje, sigurno kad bi stao na skije sad posle toliko godina, pa sigurno bi zaradio neki gipsić, onako usput, tako da bolje da ne pokušavam. Željko je otvoreno progovorio i o porocima koji su sve češće zastupljeni na estradi. Nije to samo pojava na javnoj sceni, to je vrlo sad kompleksno pitanje i koje ne zahtjeva jednostavan odgovor, a ja ne volim da ostanem uvek nedorečen i da površno govorim o nekim ozbiljnim stvarima. To je ozbiljna stvar i ne samo kada je u pitanju muzička scena ili bilo koji javni posao, droge ima svuda. I ljudi, kao i alkohol, to je vrlo sličan beg. To je beg. Tako da, ne znam šta bih rekao, mene to, Bogu hvala, je zaobišlo u širokom luku i nisam nikada ni gajao neke simpatije prema tome. Dovoljan mi je moj porok, cigarete s kojima se borim dugi niz godina i ostavljao sam ih 12 puta i znam da mi smeta, ali i dalje koristim to i nekako ne mogu ni da promovišem to. Možda ja volim i da popijem ponekad, ali je sramota da ja to kao javna ličnost promovišem, pa se to isto odnosi na narkotike. Vi vidite ko promoviše to.